Ja imam 52 godine i ove godine ću napuniti 53 i da se ne pridržavam pravila, mislim da bi već hodala sa štapom. Uticaj hrane je jako, jako bitan i koristim samo baby kreme. Ne treba da pokazujemo svetu sa nekom torbom da mi imamo nešto. Pokazat ćemo sa našim ponašanjem koliko imamo. I sa poštovanjem prema drugim ljudima i prema drugim poslovima. Znači, ako prođemo ulicom i vidimo čovjeka da čisti ulicu i mi bacimo papir, pa treba da nas bude sve sramota. Treba da zastanem i da kažem tom čovjeku hvala vam što nam održavate ulice. Najveća vrlina najuspešnijih ljudi u svetu je skromnost. Ja sam se razvela 2005. godine kad se rodila moja treća devojčica i onda s 3 dece ostaneš sam i gledaš šta ćeš. Nikad se niko nije pitao koliko sam ja puta zaplakala. Wow! Znači, kad sam krenula u svet kulinarstva, krenula sam sa najstrožijim maestrima i ja im se zahvaljujem za to. I nije dobar učitelj onaj koji ti kaže, super, može, ajde, prođe. Ne. On je super učitelj onaj koji te natera da zaplačeš stvarno, jer vidi da od tebe može da očekuje još više. I takvi su pravi maestri u životu. Tako da, nije da nemam dušu, imam ogromnu dušu, veliki sam vernik, ali ne smeta mi kad neko zaplače. Mislim da je to dobro. Mislim da mu je to moment kad kaže, sad ću da razbijem sve. I kada sam čitala o vašem putu, imala sam utisak, nju je posao izabrao, a ne ona posao. Nekako, kao se 19 godina krenula u Italiju sa koferom i kaže, počela od pranja suđi i kaže da svaki šef mora taj put da prođe. Je li tako? Da. Mislim da, ja sam krenula stvarno od ispod nule sa koferom i 200 pozemljenih maraka i otišla u Italiju, 93. u januaru. I to je baš bila teška situacija, odeš tamo, ne znaš jezike. I ja sam imala sreću što sam došla na jedan deo na moru, gde se koristio nemački, koji sam jako dobro vladam s njim. Ali sam imala i drugu sreću da nisam naišla na ljude koji su me mazili, nego koji su me gazili. I ti ljudi su me u stvari podstakli da rastem sve više i više. Posao je izabrao mene, da, jer je to bio jedini posao koji sam tad mogla da radim, a u kojeg sam se posle zaljubila. I da li ste došli sa nekim predznanjem tada u Italiju o kuvanju? Ja uvek volim da kažem, otišla sam s 19 godina i nisam znala da ispečem jedno jaje. A to je istina. I kako je moguće? A sve u životu moguće. Ako želimo, ako verujemo u sebe, da mi možemo. I ako danas ostanemo bez ičega i kažemo sutra se probudimo, wow, šta ću, ne mogu više ništa, nije tačno. Znači, možemo sve, možemo da krenemo iz početka, možemo da stignemo gde želimo mi, ako stvarno želimo, ako verujemo u sebe. Vera u sebe, znači, je najbitnija da bi mi mogli da idemo putem koji smo krenuli i da ne skrećemo sa te staze. Ja uvek kažem i vera u Boga, jer bez vere u Boga, meni lično, ne bi mogla da stignem nigde. I da li onda mogu da zaključim da iz najbolnijih trenutaka za nas možemo najviše da napredujemo? Naravno da da. Ja sam se razvela 2005. godine kad se rodila moja treća devojčica i onda s 3 dece ostaneš sam i gledaš šta ćeš, kako šta ćeš. Digneš glavu gore, gledaš u decu, oni ti daju snagu i napred i razbiješ sve ti. I Balkan pa kaže, uspešno je u poslu, uspešno je u privatnom planu, kako? Mora nešto da trpi? Trpi možda što nemam mnogo vremena da provedem sa decom koje bi ja želela da provedem. Ali mislim da je kvalitet vremena najbitniji, ne količina vremena. Tako da sve može da se iskombinuje ako želimo. Mi smo učili njih 3 i ja, svi smo učili zajedno i tako smo rasli. Da li majke lepo taj moment vaspitanja kaže, ajde da kuvamo zajedno i da provedemo vrijeme zajedno? Šta mislite o tome? Mislim da je to super ideja. Kuvali smo zajedno. Dešavalo se jako retko, pošto sam ja inače trenirala nacionalni italijanski tim, kulinarski. I kad se dešavalo, kuvali smo svi zajedno kad su bili mali. Čak imam i slike kako su obučeni u kuvare.
Tako da taj moment je jako bitan da se deli u stvari i razvija kultura u kuhinji, da prenosiš znanje deci i nije bilo nikakvog izvoljevanja, ali kod mene to ne postoji. Ovo je na stolu, ako hoćete jedite, izvolite, ako nećete, šetajte se, uopšte nije problem. I to poštovanje prema hrani, na primjer ja u restoranu toliko vidim da kada deca i roditelji zajedno ručaju, da je telefon ispred deteta i da on tako tu jede uz telefon. Kako ne volim taj telefon ispred deteta. Mislim da trpeza i treba da bude nešto bez telefona, da je moment deljenja svega, deljenja ljubavi, deljenja pažnje, dijaloga koji možemo da imamo, da je jako, jako bitan. Da samo otkačimo dete i da mu damo telefon da se igra, nije poenta. I da mu damo pomfrit i pohovanu šnicu i završena priča. Mislim da taj moment je jako bitan, da mu sklonimo telefon, da ako ja naručim rižoto, da mu objasnim da i on jede rižoto i zbog čega. Jer deca su jako pametna. Ako im objasnimo, oni će da prihvate. Ako im ne objasnimo, onda ne znaju, uče sami. Odakle, od koga. Znači, odnos prema hrani je jako, jako bitan. I taj odnos prema hrani treba preneti deci. Kod mene se ne baca hrana kući, to ne dozvoljavam. Videla sam mnogo gladne dece u svetu. Ja sam nekada bila gladna, tako da to ne dozvoljavam. I mislim da je i to jedna vrsta kulture koju treba da prenesemo na decu. A ono izvoljevanje, ja sam spremila 3 ručka, ali moje dete neće ništa od toga. Gledaj. Ne dolazi u obzir. Ostaće danas bez ručka, sutra, preksutra, 4. dan će doći za sto da jede. Neće umreti u 3 dana. Kada se okrenete iza sebe, na koji ste deo svoje transformacije? Od devojčice koja voli kuhinju do vrhunskog stručnjaka najponosniji? Najponosnija u mom delu života sam na moment, prvo sam najponosnija što sam majka 3 dece. To je prvo. Ali najponosnija sam kad sam ja bila pozvana kao plavuša, Srpkinja, Ljubica Komlenić, da treniram nacionalni italijanski kulinarski tim, da predstavljam na olimpijadama u svetu, da branim italijansku zastavu. Mislim da je to bio moment wow, da nisam mogla da poverujem da se to dešava. I onda sam se uplašila čak u jednom momentu, da li ću ja to moći. Zastala sam, rekla sam kako ja to neću moći, naravno da hoću. I naravno, pobedili smo sve u svetu što se moglo pobediti. Da, to je s početka ona vaša vera, koja treba uvek da nam bude na pameti. Kaže, u Italiji ste postali sinonim za vrhunski kvalitet. Koliko je bilo odricanja da biste danas mogli da kažete uspela sam pod svojim uslovima? Prvo, ono što prenesem uvek i učenicima, nikada ne treba pristati na kompromise u karijerama, nego to... Primjer, neko ti nešto ponudi, ti uradi ovo, dešavalo se. Dešavalo se i muškom svetu, ne samo ženskom, pogotovo nama, nas je jako malo žena u svetu što se bave na ovom nivou time. Bilo je teško u smislu da moraš da se trudiš, da imaš poštovanje od drugih prema sebi. A to se desi samo u momentu ako ti poštuješ sebe. Ja poštujem sebe, ja učim i dan danas, imam veliko znanje, ali nemam ga dovoljno. Želim još više da ga naučim u životu. Tako da nisam se odricala ničega. Nisam se odricala ničega zato što moja pravila su bila moja pravila. Ako ih prihvataš, ok, idemo dalje, ako ne, doviđenja, prijatno. Kaže se uvek, zatvori se mala vratanca, otvori se velika kapija, tako da, to je moj sistem. Da, kažu, nekad ti ne znači mnogo više nego da, kad kažeš nekome ne, da ti otvara nešto mnogo veće možda. Pa tako je, nekad se desi, neko izgubi posao danas. Šta ću? Kako šta ću? Nešto znamo da radimo, svi znamo da čistimo, znamo da peremo suđe, nadam se da znamo, možemo da radimo bilo šta, ali jako bitno ne prihvatiti kompromise koji treba da ubiju u tebi tvoju dušu, da bi ti pratio svoju karijeru. Jer ako nam ubiju dušu, onda šta vredi ovaj život? A koliko su greške u karijeri važne? Je li to šansa da budemo bolji?
jako. Greške su važne u svemu, ne samo u karijeri, uglavnom i u životu, čak i privatno. Ja sam pogrešila milion puta. Na greškama učimo svi i samo to treba da bude nešto što ne treba da nas plaši da pogrešimo. Ako ne pokušamo, nećemo pogrešiti. A ako pokušamo, možemo da pogrešimo i da naučimo, pa da sledeći put ne pogrešimo. Desilo se, imala sam saradnju s jednim sportistom u Italiji, koji je imao restorane i propali su ti restorani. Propali su restorani i kaže on kako, pa lepo. Jasno, ali ono što se desilo da od toga što su propali restorani nije odustao od toga, nego je naučio na svim greškama koje su pravili osoblje i menadžeri od restorana, sve to napisao na jedan papir i iz tih grešaka preslikao u novi restoran koji je napravio boom. Da, baš dobra poruka da to nije fora samo u greškama, već drugari možemo da naučimo. Naravno. Nešto. Znači, možemo da propadnemo u životu, možemo da izgubimo financije, možemo da izgubimo posao, sve živo, desi se, falimento, ali ono što je najbitnije je da nam duša ostane čista, da budemo zadovoljni samim sobom, da udahnemo, da izbrojimo do 10 i da se dignemo. Znači, taj moment da se dignemo je jako, jako bitan. Tu, znači, možemo svi da pronađemo unutrašnju snagu da dostignemo svi jedan cilj koji želimo. Koliko ste vi zapravo osveženji, koliko je razgovor sa vama oslobađajući? Ja sam vam rekla i u pripremi, kažem, kako je lepo kad je neko iskren. Rekli ste, ne sećam vam se, praštajte. Sad ovako ovo kažete otvoreno, oslobađajući za današnje društvo i upravo to kaže, ne znam, greške su sastavni deo, hej, a mreže nas uče i konstantno Instagram vrti to, budi savršen, kakva greška, možeš i ostalo. Pa da ne pričamo o socijalnim mrežama gde koriste, znači ne treba da koristim filtere da se pokažem da sam zategnuta, nego ću da idem da vežbam da budem zategnuta, ali tako? Mislim, čemu? Naprimjer, pričamo danas sa nekom osobom, sutra, u stvari, vidimo na Instagramu, sutra ne vidimo uživo, ko je to? Nemamo blage veze ko je. Mislim da treba da budemo prirodni, da nam je Bog dao lepotu prirode koju treba da cenimo i poštujemo svaki dan. Ne treba da budemo ono što nismo, a to nikako. Treba da budemo iskreni, jer čemu laž? Sutra će se saznati. Baš. Kaže, vi ste živi dokaz da granice ne postoje ako je vizija jasna. Ko je bio onaj trenutak kada ste sebi rekli sada više niko ne može da me zaustavi? Granice ne postoje. Još se nisam zaustavila. Još idem dalje. I ne znam, mislim da je taj trenutak bio čak već 95. godine. U stvari laž. 99. Mislim, mi smo bili u ratu, ja sam radila u Italiji i onda mi je došla jedna žena, kaže, vi Srbi ste ubice. I to je jako zabolelo. I tad sam rekla, ne, idem, sad me više neće niko zaustaviti. Da pokažemo šta mi možemo da uradimo. Italija je kolevka estetike i ukusa. Koliko vas je život u toj zemlji oblikovao, ne samo kao profesionalca, već kao ženu koja razume umetnost življenja, ono Dolce Vita? Italija je dobila sada priznanje, zaštićena, znači patrimonije od UNESCO što se tiče gastronomije i prve materije. Italija je svet mode. Ja uvek volim da kažem moda, umetnost, muzika, sve to utiče da stavimo na tanjire ukusa. Ali nikada ne volim da stavim 1000 boja na tanjir, tako da ne želim ni moj život da bojim sa 1000 boja, nego da to bude nešto jednostavno, ali veoma ukusno. Koja je suštinska razlika u pristupu hrani između nas i Italijana? Da li je istina da oni više poštuju samu namirnicu, dok mi uživamo upravo u tom obilju? Sve zavisi koji deo Italije. Ako idemo na sud,
Onda smo isto kao i naša zemlja, Srbija, obilje, trpeza, da ima svega. Nema veze što sutra da se baci to sva. To je taj deo. Nord je više male količine hrane i kvaliteta, gde se vodi računa jako puno o ishrani. Mislim da Srbija je nekada bila ta trpeza, bogata, ok, sada za slave i za praznike u redu, ali da ljudi sve više i više obraćaju pažnju na ishranu. Mislim da kogod proba da uradi dijetu ne kažem u smislu dijetu za mršavljenje, nego dijetu za zdrav način života, osjećat će se drugačije i samim tim će nastaviti da više se obrazuje oko toga. Ako ustanemo ujutro i treba da krenemo sa autom i ne stavimo gorivo u auto ne može da krene. Ako ustanemo ujutro i ne stavimo hranu u naš organizam i metabolizam se neće pokrenuti, nego će se umarati. Vojvodina pa imaju knedle sa grizom i džigericom u domaćoj supi, koje sam ja napravila, pretvorila u Michelin style na jednoj moje večeri u Italiji. I baš sam ih tako nazvala, domaće knedle sa grizom i džigericom u domaćoj supi. Ali sam naravno pretvorila u Michelin jelo i ljudi su ostali wow. Ja sama sam ostala wow, zato što uspem od nekog jednostavnog jela, koji izgleda jednostavno, napravimo veliki specijalitet. Vojvodina ima dosta toga što je primila iz Austro-Ugarske, od svega, iz Mađarske, i stigo nam je gulaš i sve to. Čak sve više mi nemamo prave srpske recepte. Jeste, sve mešano. Sve nešto pomešano. Ali ono što uspemo da gajimo, to su te male stvari, ta naša vojvođanska supa, pa gomboce, pa kaže, jesu gomboce ili su knedle? Ja kažem gomboce, naučila sam gomboce sa štivama, pa šnelnokle. A štrudla? Jel to isto nije? Štrudla jeste, štrudla sa makom, štrudla sa orasima, štrudla sa višnjama. Ja volim štrudlu sa višnjama. Jedem je jedan put u 5 godina, ali je volim. I da li se tada onda posebno uživa i kako se tada ne pretera, na primjer, u toj štrudli sa višnjama? To je pa disciplina. Jeste. Znači, imam mogućnost da zadovoljimo sebe. Kaže, moj maestro Eugenio Massari je jedan od najstrožih maestra u svetu što se tiče poslastičarstva i dan danas se plašim njega. U stvari to je neko strahopoštovanje. I kaže, ne treba da radite dijetu. Dovoljno je samo pojesti pola od onoga što si misliš da pojedeš. Jedete slatkiše? Ne. Ne, ali kad cudim, naravno, na svetskim takmičenjima, kao sad, upravo što je završeno sladoled i poslastičarstvo, moramo, ali onda, znači, detoks kompletan organizma mesec dana, da se očistimo od šećera. Šećer nam inače stvara umor i kod sportista prilikom treninga isto, znači prvih 15 minuta izbace sav šećer, onda posle počne da se tresu, onda desi se i to. Tako da, te vrste šećera možemo da nadoknadimo sa urmama, suvim voćem, naravno ne preterano, i to koristimo u ishrani. I kažu šećer stvara zavisnost. Šta mislite o tome? Da, tako je, nije tako? Kaže da se danas pojavio, bio bi najzabranjenija droga. Čitala sam neko istraživanje. Da se pojavila? Danas bio bi najzabranjenija droga, kao šećer. Naravno. Prvo uništava nam organizam kompletno, stvara umor, uništava artikulacije naših zglobova, znači svega. Otežava nam sam dan naše, treba da krene sa energijom, znači treba da unesemo ujutru ugljene hidrate, proteine, ne da pojedemo kornet sa džemom i kapućino i to je kao doručak, to nije doručak. Kako izgleda, na primjer, vaš dan što se tiče jelovnika? Ja imam jako prirodnu ishranu, sve natur i tako krenem. Evo, jedan moj dan, jutro sam doručkovala 3 jaja i donela sam iz Italije sebi bio tikvice i bio paradajz i to sam spremila uz jaja i to je to. Jutros nisam koristila hleb. Poslije ću da pojedem ili belo meso koje je bio, organsko, isto sa povrćem. I ono što je najbitnije da ubacimo povrće u to. Ili kad jedem pastu, da, integralnu, zato što mi belo brašno škodi.
jedem zajedno u kombinaciji sa povrćem, ne sa proteinima. Onda ima indikaciju glicemije nižu i lakše svarimo sva. Gelato World Cup, gde je bilo finale, svetsko takmičenje 12 timova, Kina, Singapur, Japan, Meksiko, Argentina, Belgija, Italija, sad se ne sjećam. Kako to izgleda sve? Kako to izgleda? I šta probate sve? Izgleda znači da kreneš od ujutru do 8 sati degustaciju sladoleda i slatkiša, pa do uveče do 6. I onda se pitaju, wow, kako se ne ugoriš, a? Jako bitno tu skače glicemija, znači krećemo sa glicemijom, na primjer, 5, pre degustacije i dođemo do 15. Znači, telo ti je premoreno. Onda je jako bitno šta unesemo posle toga u organizam, gde je povrće, da čistimo organizam i trening. Da nemamo trening posle toga, mislim da bi loše završili. Ima velika razlika između zanatskog i industrijskog sladoleda što se tiče kalorija. Ako industrijski sladoled ima oko 400 kalorija, zanatski ima oko 100-120 kalorija. Tako da je bitno gde idemo da pojedemo taj sladoled. Mislim da u Beogradu ima dobrih mesta gde može da se pojede sladoled. Ono što je najbitnije da krenemo, znači prvo je glavna namirnica. Šta kupimo, da je to sve organsko, da je zdravo, da nije naduvano antibioticima kad pričamo o mesu, da riba nije uzgajana sa ne znam nija čime, koncentratima. To nam ne odgovara našem organizmu, našoj ishrani. Ja kažem, bolje pojesti 3 jaja nego pojesti nešto što je naduvano. I samim tim osjetimo po našem organizmu da li nam nešto smeta ili ne. Mi smo sami svoj kompjuter. Kad uzmemo glavnu namirnicu, onda imamo posuđe. Posuđe koje je najbitnije prilikom pripreme hrane, što se tiče tehnike i svega i poštovanja organoletike i proizvoda, jer ako imamo daću primer, jedan tiganj koji je jako tanak, onda ima jako violentnu temperaturu do hrane. Ako imamo tiganj koji ima 7 slojeva, koji je deblje, onda imamo drugačiju pripremu tehničku te hrane i ispoštujemo organoletiku. A naravno moramo da znamo i koliko vremena je potrebno da se pripremi nešto i temperature. I kad je kod toga, na primjer, ja ako pečem meso na 200 stepeni, šta sam ja uradila pošto živimo brzo? Ja sam uništila sve što treba da unesem nutritijenta u sebe. To niste samo vi, to je 99% ljudi koji peku meso na 200 stepeni i samim tim unište sva vlakna i proteine od mesa i onda bolje da ga ne jedemo. Jedemo čisto ono da se zasitimo, kaže se obilje na stolu, da ima svega pečenja. Ja nisam protiv pečenja, jedanput u tot vremena, ali svakodnevno treba da vodimo računa o onome što jedemo da bi održali se u formi, da bi održali naše zdravlje, da bi imali više energije. Sve to utiče na naš organizam. Ne jedete svinjetinu zato što je ne volite ili... Zato što mi je jako teško za moj organizam, za moju krvnu grupu. Ja sam nulta negativ krvna grupa i ne mogu da je stvarim. Što ne znači da ne pojedem prasetinu 1 put godišnje, 2 puta. Kada bi stranac došao kod vas, kojih biste mu 5 jela izneli na sto kao ličnu kartu Srbije? Pa, bio mi je jedan ozbiljan kolega u gostima, ne mogu da kažem ko, i prvo što sam mu, kaže, čuo sam za ćevape, onda sam ga odvela da jede ćevape. Okej, znači, ali opet kažem, sve to nije naše, sarma nije naša, pa sam... Znači, sarma je jedan, ali ja volim da pretvorim tu tradicionalnu sarmu u neki novi styling sa novom tehnikom. Te domaće knedle sigurno bi bile u tome. Šnelnokle i gomboce. U našoj zemlji imamo poljoprivredu, imamo stočarstvo, imamo sva. Znači, treba samo da se zaustavimo, da kažemo šta mi to imamo u našoj zemlji. Mi smo odrasli na ovom području. Ne na avokadu. Pa avokado je okej, ali koji je avokado? Aha, i tu postoji pitanje. Znači, sigurno ne onaj koji je našprican, ne znam ni na čim. Ili primjer, uzmemo ananas, ja uzmem ananas u ruke koji je, ne znam ni ja šta, pa mi napravi sve rane po rukama. Šta mi to radi u želucu? Znači, ja se sećam kad sam bila mala,
Sad imaju ona drveća, jabuka, kruške ispred komšije, šljiva, onda idemo deca krademo te jabuke i šljive. To je bio ukus, ja sad mi curi voda iz usta. Toga se sjećam da je bila prava jabuka, prava šljiva, ili onaj domaći paradajz iz bašte. To treba da nađemo. Da, ništa mi reše. Znači, upravo bio vaš teka, da se vratimo na ona jaja i na ono sve domaće što je nekad bilo. Gledaj, ja imam organizaciju koja se zove Chefs for Life, gde radimo humanitarnu pomoć samo. Do 5 do 6 večera godišnje. Unutra imam 200 Michelin šefova, 100 top pizza majstora, pekara i poslastičara. I moj kolega je Cio Maninato jedan koji je šampion sveta u hlebu. Tako da sve zavisi da se ta srpska kajzerica takmičila. Razumem, šta je najgore, je li kvasac u tom ili šta je najlošije? Generalno kvasac, sve testo utiče loše na naš organizam, zato što nam stvara umor. Ja ne kažem da treba da jedemo bez glutena, onda bi to značilo da jedemo skrob, a skrob se pretvara u slobodan šećer. Mislim, ko nema problem sa čerjakijom, da treba da jede i belo brašno, ok, ali umereno i da ne treba svaki dan da unesemo kilu testa, burek, pa perece, pa kifle, pa jogurt sve na to, pa pita sa krompirom i gibanica sa sirom i tako. Što uglavnom se ovde koristi, svi koriste za doručak to pita, burek, ne, ajde da malo promenimo. Ok, jedan puta u mesec dana pojedemo burek radi želje, ali nemojmo da jedemo to svaki dan. I kad sam ja vas čula, kaže 3 jaja, pa čoveče, to je ishrana mog deke koji je stalno govorio, vratimo se to jajima i kad kaže on, ja sam ovac davao svinjama, nemojte vi meni ovsenu kašu, pa onda nutricionist na to kaže, pa gde ćeš ovsenu kašu sa medom i šećerom, ranom zorom kao i voćem. To je potpuno pogrešno. Naravno, potpuno pogrešno. I ja ne jedem ovsenu kašu sigurno i ne jedem šećer i ne jedem ni voće ujutru najranije. Tako da mogu da popijem neki ceđeni sok od povrća i uglavnom slani doručak, ne mogu da pojedem slatko nikako. A je li se voće jede popodne? Gledaj, sve zavisi od organizma, sve zavisi od krvne grupe i sve zavisi naravno od osobe do osobe. Da ne kažem koju težinu ima. Svi pričaju o Michelinovim zvezdicama, a vi znate pravu istinu. U čemu je zapravo štost? Šta je to što jedan restoran deli od proseka do svetske elite? Svi kažu kad se priča o Michelin zvezdicama, svi kao šefa. Ne, nije samo šef, nije samo kuhinja, sve je ambijent, kako izgleda, toalete, osoblje u sali, da li je pripremljeno, da li je ljubazno. Kad odem u Michelin restoran, ja moram da se osjećam kao kod kuće. Ne smijem da se osjećam pod tenzijom, da moram da pazim na pokrete. Hoću da uzmem parče hleba, da umočim u tanjir ako mi se sviđa bez problema. Znači, ljudi, ovde kod nas još fali dosta kulture što se tiče Michelina, pošto je tek ušao u Srbiju. Zahvaljujući vama. Imamo 2 restorana koja su super i 2 velika šefa, Nikola i Marko. Ali mislim da gastronomija u Beogradu, u Srbiji generalno se razvija jako, jako puno i da imamo još restorana koji zaslužuju da budu u vodiču i da dobiju Michelin zvezdu. Tako da sve se gleda. Vina, koja ne treba da budu sada kantina od vina od 2 miliona eura, 3 košta nekada se dešavalo, ali, na primjer, u našoj zemlji da gledamo da istaknemo male vinarije koje rade malu proizvodnju kako treba, da uradimo degustaciju naših domaćih vina u Michelin restoranima. Ne treba nam vino iz Francuske, ok, da imamo 1, 2 vrste, ali ako imamo naše domaće, zašto da to ne ponudimo u restoranima? I ja onda na osnovu vašeg razgovora sad mogu da zaključim, čoveče, fora je u jednostavnosti, suština je u jednostavnosti. Jeste. Svi, to kažem uvek i konkurentima u MasterChefu, nemojte da stavljate 10 namirnica u jedno jelo. 4 je dovoljno da napravimo top jelo, u stvari najjednostavnije jelo koje je najkomplikovanije, zato što tu tehnika, znači, je vrhunac pripreme tog jela. MasterChef inače
jedan televizijski format u celom svetu koji je jako popularan, priznat i mislim da utiče jako puno na gledaoce i na decu, ne samo na odrasle, zato što stvara tu strast i ljubav prema kulinarstvu, što nam je, meni lično odgovara jako puno da se razvija naša profesija. Što se tiče MasterChefa Srbije, mislim da je na jako visokom nivou. Tu je Uglješa Jokić koji je nevjerovatan talenat i nevjerovatan uspeva da prati svet. U stvari ne uspeva da prati svet, nego da se drži na istom nivou, čak nekada i više. I to se meni jako dopalo i zbog toga sam i prihvatila da sudim MasterChefa Srbije, da se vratim ponovo u našu zemlju. I ono što mi je jako drago da se puno dopada deci. A deca su najiskrenije u životu. I što se tiče ukusa, što se tiče da li im se nešto sviđa ili ne. Ne znaju da kaže možda da ili ne. Crno ili belo. I oni su najiskreniji, ja sam presrećna. Inače obožavam decu. Na proleće kreće 5. sezona i tu ne smem više ništa da kažem. Sem da kažem da nas gledaju, da će biti veoma zanimljivo, kao što je bila i 4. sezona. Vaša karijera je dokaz da granice ne postoje. Koju poruku šaljete ženama koje sanjaju velike snove u svetu gde dominiraju muškarci? Ženama, znači mislim da smo... Ja ne volim, u našoj profesiji ne postoji razlika između žene i muškarca, tako da je isti nivo. I ja se osjećam tako. Sad bi bila vulgaran, ne smijem to da ponovim, ali mogu privatno posle. Ali mislim da žena treba da ustane, da se pogleda u ogledalo i da kaže sama sebi, u sebi, ne na glas, u sebi. Ja mogu sve. I onda ja volim da kažem kad izlazim napolje iz kuće uz Božju pomoć, ja mogu sve i to ponovim 10 puta, tako da svi koji imamo taj način razmišljanja možemo da razbijemo svet i ne smiju nikada da odustanu od ničega. Ne postoje granice. I ono što nikada ne smemo da dozvolimo da nas neko maltretira. Da neko ima manjak poštovanja prema nama. To ne je slučajno, ali tako ubijaju našu dušu i samim tim nam gase energiju. Znači, te ljude oko sebe presjećamo, što to znači? Da mjesec dana moram da jedem mast, hleb, jalevu papriku, super. Ješću mjesec i 2 ako treba, ali neću odustati od onog što sam krenula da radim.